Ništa, dobar dan svima i imam zadovoljstvo da vas pozdravim kao predsjednik Vaterpolo kluba Partizan što ste se odazvali pozivu za ovu konferenciju za medije. Zadovoljstvo je moje što ste došli. Ne mogu da kažem da mi je zadovoljstvo što moramo da pričamo o ovim temama, ali nažalost izgleda da nadam se na moju veliku žalost, a uopšte gledano, da vaterpolo nikako ne može da bude prisutan u medijima na način na koji bi trebalo da bude prisutan u odnosu na sve rezultate koje naši vaterpolisti i sada, na čelu sa strukom koje vodi, a i dugi, dugi niz godina za nama postižu. Znači, sve ono što se radi, kada se uspjesi ostvaruju, sve to traje nekoliko dana što se tiče praćenja u medijima, a sve ono što nije dobro, to nekako baca mnogo više po meni u senku nego što bi trebalo to uopšte da se dešava, sve te vrhunske rezultate. I zato kažem da zbog toga sam nesrećan, tako je bilo i ranijih godina. Svaka neka afera koja je vezana za vaterpolo, znači automatski dobija ogroman medijski prostor i na taj način jednostavno, što za vaterpolo nije dobro, mislim da je mnogo više prisutno u negativnom kontekstu nego u pozitivnom kontekstu. I to mogu da kažem kao neko ko dolazi iz vaterpola i da vam mogu da kažem kao neko gde vaterpolo predstavlja praktično moj život. Ali nažalost, realnost je takva i rekao bih ispred vaterpolo kluba Partizan kao predsednik da opet i mi moramo da odgovaramo na neke stvari koje su potpuno van naše kontrole, koje se dešavaju bez naše kontrole, koje izlaze u javnost. Prema tome onda je naša dužnost i obaveza da javnost obavestimo i sa naše strane onako kako stvari stoje. Kao što znate, i što je ranije bilo rečeno, ali moram da počnem odatle. Znači, vaterpolo klub Partizan vodi nekoliko sudskih sporova po pitanju imovinsko-pravnih odnosa bazena sportskog centra Banjica. Znači, vodi se upravni spor pred upravnim sudom protiv rješenja gradonačelnika kojim se upravljanje sportskog centra Banjica dodeljuje ustanovi sportski centar Voždovac. Isto tako se vodi postupak za utvrđivanje prava svojine kod privrednog suda i ročište je zakazano za 17. novembar ove godine. Ono što, ja sam završio mašinski fakultet, nisam završio pravni fakultet, tako da mogu samo da kažem ono što su mi rekli ljudi koji se bave tom vrstom delatnosti, znači dok se vode određeni postupci, znači stvar miruje i sud je taj koji donosi krajnje rješenje. Mi kao ozbiljni ljudi, svi mi koji smo vaterpolo klubu Partizan, sigurno da ćemo poštovati svaku odluku koju sud bude donao i kada je bude donao. Međutim, umeđu vremenu se dešavaju različite negativne stvari vezano za sam objekat sportski centar Banjica i očigledno da ne postoji želja da se sačeka odluka suda sa druge strane i to je već bilo u nekoliko navraca ili više dana unazad svakodnevno i vi ste, neki od vas su bili prisutni gore na bazenu sportskog centra Banjic kada su se te stvari dešavale, da se jednostavno ne čekajući odluku suda presudi ovako kako neko misli da treba da se presudi. A onda možete da zamislite naše neverovatno iznenađenje kada sam ja juče dobio poziv od strane predsjednika Vaterpolo saveza gospodina Jelinića koji mi je rekao da je upravo završena konferencija štampu sa opštinom Voždovac na kojoj je dogovoreno da oni imaju 6 sati dnevno termina na bazenu na Banjici za pripreme ženske reprezentacije Srbije, koja se priprema naravno za evropsko prvenstvo, što je jedan epohalni uspeh naše
ženske vaterpolo selekcije i da je to sve dogovoreno i da oni treba samo danas da dođu i da se pojave na bazenu. I naravno da mi kao klub koji je 92. godine dobio bazene sportskog centra Banjica na upravljanje i raspolaganje od strane opštine Savski Venac, upravo zbog vrhunskih rezultata u vaterpolu koji su ostvarile generacije i generacije pre te 92. a i posle 1992. godine. Naravno da smo otvorili vrata našoj ženskoj vaterpolo selekciji, kao što je to bio slučaj 20 godina unazad, 30 godina unazad, kada su se pogotovo sve juniorske selekcije pripremale na bazenu na Banjici, a bilo je slučajeva kada je naravno i ja selekcija bila gore na pripremama. Ono što jeste bilo šokantno za nas, to je da je to saopšteno jedan dan pre nego što je trebalo se desiti, da je dogovoreno sa nekim ko smatra u jednom sudskom sporu da je titular i što je došlo od strane predsjednika našeg sporta, što je praktično naša kuća i što je, znači, poslednji spratili krov naše kuće. Znači, nikada niko iz Partizana nije razgovarao ni sa kim u Savezu u kontekstu toga da bi trebalo u ovom sporu da se stavi, što bi možda bilo mnogo normalnije, na stranu svoje članice, a pogotovo kada je ta članica najtrofejniji sportski kolektiv u zemlji Srbiji, ne samo u Vaterpolo Savezu Srbije. Znači, nikada nije bilo nikako tako zahteva, tako da je zaista bio šok i za mene i sve ljude u klubu da se jednostavno predsednik naše organizacije direktno opredelio u toku trajanja jednog sudskog procesa da stane na jednu stranu koja nije iz njegovog sporta, ne čekajući da se taj sudski proces završi. Rekao sam već da i ranije godina, znači, pogotovo juniorske selekcije su preko čitavog leta bila na bazenima sportskog centra Banjica i ono što moram da kažem da sve ono što je termini koji su onda plaćani su bili u visini 8.000 dinara po satu, što je duplo i više od duplo jeftinije od termina na svim drugim bazenima u gradu Beogradu. To je bilo nešto što je možda ekonomski neopravdano, ali sa druge strane potpuno prirodno, jer malo pre sam rekao da je Vaterpol klub Partizan to dobio zbog vaterpola 92. godine. Prema tome onda je bilo normalno da, s obzirom da ja uvek kažem da treba da postoji znak jednakosti između Partizana i Vaterpola Saveza Srbije, da se na taj način zajedno dogovaramo i da na taj način se, da kaže, zajednički pomažemo i da na taj način izlazimo Vaterpolo Savezu susret da bi mogao da obezbedi pripreme za svoje mlade vaterpoliste koji su već nebrojno godina za unazad osvajali na evropskim i na svetskim prvenstvima juniorskim zlatnu, srebrnu ili bronzanu medalju. I s obzirom da je sve to neka predistorija, onda je nenormalno zaista da se na ovakav način umeša neko u spor, a pogotovo ne gospodin Jelinić kao predsednik Vaterpolo Saveza Srbije. S druge strane, imamo opštinu Voždovac, kojoj se isto verovatno, ne znam iz kog razloga, nenormalno žuri, i to je zaista za mene ključno pitanje, čemu je ta žurba i kome, ko koga tu pritiska i zašto se sve to na taj način radi i zašto se jednostavno, pošto jesmo, ja sam ubeđen i uveren da mi jesmo pravna država i da postoji vladavina prava i da bi tako trebalo da bude, zašto se onda jednostavno ne sačeka da se donese ta sudska odluka, pa kada se ona bude donela, onda ćemo znati tačno i šta treba da radimo. Više puta kada smo imali ovakvu konferenciju za štampu, ja sam se zaista trudio u svim izjavama i nikada do sada nisam, bez obzira što mi je bilo pripisivano da sam izjavljivo kako predsednik opštine Voždovac želi da ugasi Partizan,
kako želi da navodi Partizanu i tako dalje, ja to nikada nisam izgovorio. Ali s obzirom na ovo što se desilo juče, ja moram da vam kažem da ovde zaista, i danas ću to reći, znači zaista postoji intencija da se uguši najtrofejniji sportski klub u zemlji. Jer da to nije tako, ne bi se ni desilo ono što se juče desilo, nego bi se stvar dogovorila na potpuno drugačiji način. Znači ovde više ne postoji nikakva sumnja, bez obzira na lepe izjave koje su davane, da neko hoće na bilo koji način da pomogne vaterpolu Partizan, nego upravo kontra, da sve što se radi, radi se na tome da se vaterpolu klub Partizan potpuno i do kraja ugasi. Možda naša krivica što smo ove godine osvojili još jednu titulu prvaka Srbije, što smo osvojili još jedan kup Srbije, bez obzira na odliv preterano mladih igrača i prošle godine i pretprošle i tako dalje, ali jednostavno to je nešto što je osnova vaspitanja svih nas koji smo prošli tu Partizanovu vaterpolo školu, koji odmah da bude jasan, nismo mi ustanovili sada, niti sve ono što vaterpolo klub Partizan znači, ne znači zbog nas koji smo sada tu u klubu, nego je to nešto što ustavio pre više od 60 godina, napravljen jedan sistem koji daje rezultate, i taj sistem koji daje rezultate nije samo dao rezultate za vezane za uspehe vaterpolo kluba Partizan, nego za uspehe naše nacionalne selekcije. I to je ono što je osnovna stvar u svemu ovome i što nikad ne bi smeli da zaboravim. Na ovaj način, gušenjem najtrofejnijeg kluba u vaterpolu zemlje, mislim da dovodimo u pitanje i sve ono, uz dužno poštovanje svih ostalih, šta će se desiti sa našim vaterpolom u nekoj bliskoj budućnosti, rekao bih. Znači, svakodnevno imamo ogroman pritisak od strane ustanove Sportski centar Voždovac, koji na svaki način pokušava da uđe u posed, ne čekajući da se spor reši. Mi naravno nemamo te mehanizme i pologe da možemo konstantno od toga da se branimo. I sada smo došli u situaciju da posle epizoda sa zakupcima i sa svim ljudima koji su gore prisutni na bazenima sportskog centra, imamo i problematiku sa onima koji će koristiti usluge bazena. Sama izjava predsednika opštine Voždovac da će bazeni biti i na raspolaganju besplatno svim građanima u toku ovog leta, ja samo mogu da kažem moje mišljenje da je to jedan jako dobar medijski trik, a s druge strane, ono što je vrlo opasno, to je poziv na linč svih nas gore koji smo u Partizanu. Jer nije mi jasno kako to do sada nijedan drugi bazen u Beogradu i Srbiji nije davao svoje usluge besplatno. Svake godine pred početak letnje sezone gradske sekretarije za sport ispred grada Beograda iznese preporučene cene karata, kojih mi bez obzira, iako nismo u direktnoj obavezi, uvek smo to poštovali i uvek smo bili na nivou cena kao i svi ostali bazeni. Sada kada se to daje besplatno, to jedino meni može da, znači, kako ja to mogu da razumem, tako da ljudi pohrle gore, a onda neko iz vaterpolo kluba Partizan ili Aleksandar Šoštar kao predsednik ili Tatjana Rakas kao direktor kluba, te ljude neće da pusti, jer im je neko drugi obećao da oni treba da budu gore prisutni besplatno. Mislim da je to jedna vrlo, vrlo populistička i vrlo opasna izjava, kao što je ovo što je urađeno juče u sprezi Vaterpolo Saveza Srbije i opštine Voždovac, nešto što je po meni potpuno i totalna
zloupotreba sporta i manipulacija sportistima, u ovom slučaju sportistkinjama, ali imat ćemo i juniore naše koji treba da dođu da se pripremaju na Banjici, pa će verovatno i oni, znači zato i kažem, manipulacija sportistima. I dovođenje, znači dovođenje čitave javnosti u zabludu oko toga ko je titular gore na Banjici. Jedina institucija koja to može da utvrdi je sud. I opet podvlačim i ponavljam, ne vidim zbog čega i kome se toliko žuri da to sve uradi pre nego što sud donese svoju odluku. Eto, to je uglavnom, da kažemo, neka suština onoga što sam ja hteo vama da kažem. Znači, apsolutno smo protiv onoga što je bilo. Isto kao što kažem da će naša ženska reprezentacija da trenira na bazenima na Banjici, ali ovo je nešto što je zaista nedopustivo. Način na koji se to uradilo je nešto što ja mogu odgovorno da tvrdim, i zato sam malo pre rekao, što jeste usmereno direktno protiv vaterpolo kluba Partizan i direktno ka gušenju i jednostavno minorizovanju vaterpolo kluba Partizan. To je razlog zašto se to tako juče uradilo. Sad, ukoliko imate li neka pitanja, ja sam tu Da li je bilo nagoveštaja prethodni dana da će da se desi tako nešto? Ne, nije bilo nikakvih nagoveštaja da će tako nešto da se desi, a pogotovo što sam ja zajedno sa gospodinom Jelenićem bio 5 dana u Đenovi, znači bili smo u istom hotelu, kako da smo vreme proveli zajedno, nijednom rečju nikada i nigde nije bilo to pomenuto. Iz tog razloga je šok još veći. A taj šok u stvari jasno pokazuje smer i pravac kojim se ide. Predugović Mondo. Šta vam je rekao Jelenić, odnosno šta ste vi njemu rekli kad je on vam rekao, e, Šole, od sutra smo mi tamo, rekli smo ovi iz opštine Voždovac majkim? Ja sam rekao, pa čekaj, kako je to moglo da se desi, pošto ja nisam bio u situaciji da pričam. Kako je to moglo, mislim, ja ću vam dati, dobit ćete na kraju i saopštenje praktično naše u kome to i piše, ali pošto me pitate, ja ću reći, znači ja nisam bio u situaciji da mogu da pričam, samo sam rekao, pa čekaj, pa zašto? Pa mi imamo papire, kaže ima i oni, to je to. Rekao, mogu da te nazovem za 5 minuta. Bukvalno zvao sam brže od 5 minuta, međutim njemu je telefon bio isključen, tako da se posle toga više nismo čuli. Jer je verovatno smatrano da to tako mora da se uradi i verovatno se mislilo, pošto se verovatno razmišlja iz svoje glave, naravno svako razmišlja iz svoje glave, ali bi trebalo to da bude i, da kažemo, neko normalno razmišljanje, da ćemo mi da kažemo i da stopiramo nacionalnu selekciju, da to ne može tako da bude. Pa mi smo isto iz vaterpola i mi isto radimo za to. I sve godine ove koje su iza nama smo sve to isto zajedno radili. I rekao sam vam kako se to regulisalo i nije se plaćalo odmah, nego se plaćalo sa debelim vremenskim zaostatkom. A to je nešto što je možda, znači, apsolutno ekonomski neopravdana cena, ali nešto što je nama praktično i obaveza i zbog toga smo gore, da bi mogli da pomognemo vaterpolo. Ja jedino mogu da razmišljam da možda postoji neki, ne znam kakav, neki lični interes, nešto da to mora tako da se uradi. U kontekstu sve ove žurbe koja je neverovatna. Znači, stvar je vrlo jednostavna. Neko donese rešenje, ospore se papiri vaterpolo kluba Partizan,
pošto ja već puno puta rekao da nikom od nas, niko ovo nije, meni moj otac pokojni nije ostavio Banjicu u nasledstvo, ali to što sam predsjednik Partizana dajem, stvara mi obavezu da ono što jeste i što stoji u papirima vezano za posjed vaterpolo kluba Partizana, ja to moram i svi mi koji smo Partizanu moramo to da štitimo i da branimo. I mi od ovoga nećemo odustati. Ja sam to naučio još od 75. godine kad sam počeo trenirati vaterpolo u Partizanu. Sve ono što sam postigao u svojoj karijeri, verovatno sam postigao sam u stvari neverovatno, nego sigurno postigao sam možda i više radom nego talentom. Ali ono što jeste, znači neko generalno vaspitanje, to je da se uvek ide do kraja. I ja lično, a i vaterpolo klub Partizan će u ovom ići do kraja. Jer to je naša obaveza da idemo do kraja. A onda kada nadležna institucija bude rekla da možda nemamo pravo, mi ćemo apsolutno tu odluku poštovati. Ali ako bude rekla da imamo pravo, onda naravno da ćemo i tu odluku sprovesti u delo. Ali mislim, zato i apelujem na to da se to sačeka. Da se taj moment sačeka. I da se ne dešavaju ove stvari koje se dešavaju, a pogotovo ne manipulacijom sportistima i zloupotrebom sporta. A nada sve našeg sporta. Znači, to je ono što je katastrofa. Što se dešava u našoj kući. I što se dešava od strane predsjednika našeg saveza. Mogu bi da možda i razumem da se to dešava od strane neke druge sportske organizacije, ali u našoj kući da se to ovako radi, to je nešto što stvarno jeste katastrofa. E, zbog toga nećemo odustati od ovoga. Kako da ne? Da li ste probali da ga zovete ponovo? Ne, nisam. Ili ako je dostupan, ne, nisam. Probao sam juče nekoliko puta toku dana. Ja moram da vas pitam još nešto, izvinjam se. Partizan je pružio podršku Jeleniću kad je bio izabran, odnosno prilikom izbora za... Partizan je bio uzdržan. Aha. Partizan je bio uzdržan. Partizan je bio uzdržan. Ali to, znači, po meni je prošlo, eto, mesec i po dana. I raznorazne stvari su se desile. A ovo je nešto što jeste... pravi jedan ogroman jaz u odnosu na ono što sam pričao, jednakost između Partizana i Saveza, i to je po meni, to je nešto što sam ja naučio pre, znači, 43 godine kada sam počeo trenirati, 1975. E tada sam naučio da je to to. I bez obzira što je bilo različitih turbulentnih perioda i tako dalje, i tako dalje, mislim da je to nešto što je i dalo sve ove rezultate, jer ja nisam namerno želao da u ovoj situaciji sada pričamo svime onome što je vaterpolo klub Partizan uradio za jugoslovenski, srpsko-crnogorski i srpski vaterpolo, ali ima jedna stvar koju ću morati da kažem, znači, pošto ne sada, nego dugi, dugi niz godina je Partizan trenuo oku, i kada je bio jedini klub, kada se Crna Gora odvojila, uz Vojvodinu još ovde u Srbiji, i tada je Partizan bio trenuo oku, ne znam zbog čega, a sve je bilo tu. Znači, ide priča da nema Partizanovih igrača, da recimo, ja ću navesti primer samo, da Duško Pjetlović, Miloš Ćuk, Nikola Rađen, da oni su iz Vojvodine, ne iz Partizana, da, naravno, oni su momci počeli u Vojvodine da treniraju, ali su sa 15 ili 16 godina došli u Partizan. Jer da nisu došli u Partizan, možda bi bili, a možda i ne bi bili ovo što su danas i što su napravili u svojim karijerama. I ja sam samo njih trojicu naveo, Dušan Mandić. Znači, Dušan Mandić je došao iz Kotora. Uzeo naše državljanstvo i danas igra za našu reprezentaciju. A ne igra više za vaterpolo klub Partizan. Andrije Prlinović, 2006. godine, isto tako. I to je, ja to nisam malo prerekao, ali sada... Eto, moram i to da kažem, znači to je nešto što na kraju krajeva jeste obaveza vaterpolo kluba Partizan da tako i radi. I ja bih volio da ima mnogo više takvih klubova koji će isto na taj način da radi.
Znači, to je na svim nivoima i na svim frontovima se priča kako vaterpolo klub Partizan, znači, praktično unazađuje srpski vaterpolo. Mislim da je to potpuni jedan nonsens i jednostavno ja uopšte vezano za te stvari nemam nameru ništa da komentarišem. Svako onaj ko normalno razmišlja i ole normalno, jasno mu je o čemu se radi. Od vašeg bivšeg igrača, a sada ministra sporta, jeste pričali sa njim. I još nešto da vas pitam, samo izvinite, pomenuli ste odluku, sad je to pred upravnim sudom, rešenje gradonačelnika. Da, kada je to doneto, pošto ne znam, meni je promako taj podatak. Doneto je krajem januara meseca da je se bazen sportskog centra Banjica daje na upravljanje ustanovi sportskog centra Voždovca. Mislim da je krajem januara. Da, doneto sad, ne znam da li je 29. ili 24. ali mi smo dobili to rešenje tako što je zalepljeno na staklo sportskog centra 30. marta, a inače rešenje od kraja januara. Mi smo poslali informaciju, mislim, pošto je sve od juče, mislim, mi smo poslali informaciju i ministarstvu, ja ću gledati danas da se čujemo, ali mislim da su to sad neke stvari koje prevazilaze sve okvire, možemo da pričamo i sa i o ministru i o ovom i onom, mi znamo tačno gde je i koja je adresa. Znači, sve su ovo drugo, znači, institucije koje mogu da pomognu. Tako da smo mi poslali informaciju, naravno, i ministarstvu, ali ministarstvo je organ vlade koji komunicira prvenstveno sa granskim sportskim savezima, pa onda kroz to i sa klubovima. A mislim da je ovo nešto što prevazilazi neku problematiku samih saveza, tako da vidjet ćemo šta će se po tom pitanju dešavati. Mislim da je čitava priča usmjerena na pogrešnu stranu, da je sigurno jedan od razloga što je Partizan izradio toliko reprezentativaca i taj što jeste imao bazen i ima bazen u kontekstu i kojim, i bazen kojim raspolaže u smislu termina i treninga, i zato mislim da što se tiče vaterpola stvar ide na pogrešnu stranu, pošto to jeste gore iz te fabrike izašli veliki šampioni i veliki broj šampiona, i mislim da se ide na pogrešnu stranu, da se Partizanu uzme bazen, da bi možda bilo bolje da mi iz vaterpolo sporta napravimo korak pa da se obezbedi bazen za Crvenu zvezdu. Jer ovako mislim da ćemo mi u vaterpolu apsolutno da izgubimo. Uz dušnu podršku našeg predsjednika. A ono što moram da još dodam kao neku, barem u ovih mjesec dana, neko iskustvo u odnosu na politiku Vaterpolo saveza Srbije u odnosu na Vaterpolo klub Partizan, to je što sigurno do sada niste imali tu informaciju do kraja izrečenu, ali nema nijednog trenera iz Vaterpolo kluba Partizan koji vodi neku mlađu selekciju. Nema nijednog predstavnik iz Vaterpolo kluba Partizan u stručnom savetu Vaterpolo saveza Srbije, i nema nijednog predstavnika iz Vaterpolo kluba Partizan u upravnom odboru Vaterpolo saveza Srbije. Prema tome mislim da je kurs apsolutno jasan. Ovo juče je samo bio pečat da je sve usmereno protiv Vaterpolo kluba Partizan.
Da pitam samo, zašto se Partizan nije ranije uključio u spor ako je su u sporu bili Savski Venac i opština Voždovac pred apelacionim sudom? Zato što niko Partizan nije ni tretirao. Znači, niko se nama nije obratio, oni su bili u sporu. Znači, oni jesu bili u sporu. Ali, znači, juče je bilo saopštenje, pa... To nije jasno, to pitam. Pa ne, nije ni meni to jasno. Znači, juče je bilo saopštenje od strane opštine Voždovac da se posle 20 godina opština Voždovac vraća na bazene sportskog centra Banjica. Opština Voždovac nikada nije bila na bazenima sportskog centra Banjica. Znači, to je jučerašnje saopštenje, a opština Voždovac nikada nije bila, ili gore bila opština Savski Venac, koja je to dala na upravljanje raspolaganje Vaterpolo klub Partizan 92. godine. Isto kao što mnogo pre te odluke apelacionog suda se opština Voždovac upisala na bazene sportskog centra Banjica. Ja mislim da je bilo 2010. Apelativni sud je donao odluku, donao svoju presudu 2016. godine u novembru mesecu. E sad, kako, ne znam. Znači, što se tiče vaše egzistencije, sad ste vi izgubili masu izvora prihoda, kako možda... Pa zato sam je rekao da je, se sve radi u cilju gušenja i gašenja Vaterpolo kluba Partizan. Upravo, to je suština stvari. Odšto ste vi tužili, da li je opština Voždovac tužila vas? Opština Voždovac je podala jednu tužbu da za naše iseljenje uvođenjem privremene mere, da tako kažem, dok se protest ne okonča. Ne opština Voždovac, nego ustanova Sportski centar Voždovac. Na koji smo mi dali odgovor, naravno. I priložili smo ovu dokumentaciju koju mi imamo. I to je bilo prošle nedelje kada su oni povukli taj potez. Ne znam, ako nema više pitanja, onda sve jasno, znači mi od ovoga nećemo odustati. Hvala vam puno.